A Milan ako neće ni on isto. Pa nemate grupu i kraće. Nemamo grupu, samo je nas dvoje ostalo za uspavanu lepoticu. Šta onda spava, ja da ga... Bravo, ti budi lepo ako spava, šta? Mi smo snimili kao nikada. Mi smo svaki dan 5 sati. Ovdje. Naša grupa je tu. Ko je naša grupa? Ako nemam da ćemo sami raditi. Ništa, ajde, vidite šta se tu... Joj, zatvori vrata, molim te, brate. To smo mi bili, daj mi li, molim te, da li ima... da li ima za... Kako smrde ovi džavoli, brate. Za mene. Vodi ovo napolje, brate, nosimo ovo bombo, brate. Ćao. Goveda, bre, kao goveda smo. Daj da idem, molim te, šta je. Može maco, kako ne može. Mi kod kombije. Da, vi ste pepeljuk. Kao neki kombi. To niš. Crni. Kola bude teo sam da radimo. E, super, kao kad mi dao ove pare, kao sad ja moram kao da odem da kupim nešto na trafici. I taj čovjek, kao čovjek. Crni. I zato mi ja kao rekao, dobro, sačekat ću vas ja ovdje kod kombije. Crna kosa druga. Ti si tu negdje. Crna druga kosa su ti brige. Slušaj, ti si ovako zelena trava, a ovdje je put. Ti sad na korac, dođi. Tu je parkiran taj kombi. Ti si tu kao nešto, nemam pojma dok li ti tu, znaš. Kreću da napadaju na kombi kao da hoće da otmu kombi. Ja si tu kao pogled, da krene lik sa pištoljem, znaš. Ovako mu uklopi, ja kao nešto istrgnu pištolj, papi, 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 ja upucam čovjek. Ti kao, šta si ovo uradila, Sorana, ubila si. Ja tebe. Da. Ako nema vezi, samo čuti, kao nemoj nikome da kažeš, uvijem to, kao bla. Ja vraćamo se ovdje. Dolazi. I kao, ulazi moja majka. Nosi ovako crveno satensko, ovako kao moj tunik, ovako. Nešto to pomijeti? Ulazi ovdje na vrata i sede tu nja čoša, kao Filip sedi pored, kao sede pored nje, ali ovako okrenut leđima nju. I ona kao, ovo sam ja donala, malo Zoran. Ko je baba? Pa, Milja. A gdje je on? Pa ova lepša od Miljana. Jaj, gledao sam pa... Janjuš, pa lepša od Miljana. Janjuš, obučamo. Kako ćeš uvijeti sa rukom, jeli? Ovo je sve za Miljana. Kako ćeš tom rukom da obučiš kosti? Šta, mi imamo samo kape, brate. Daj. Osim glava. Ne, moguće samo kape da imamo. Šta je ovdje? Kape imamo i mi. Šta je ovo? Ovo je za Miljana. Ovo je za Miljana. Gdje je Miljan, bre? Ima najbolji kosu. Ja sam posao, da je glupo. Evo za mene, stigam. Kako je? Kako je Baneta, molim te, slobo. Dobra maska je. Ko je? Šta, kao samo to imamo, jel? Tanjuše, šta? Dobro je za ono. Jak mi kosim, jebo, pas. Ajde, morat ću biti ovo. Drži, Jackson. Baš korekno je nam to. Excel. Ja mi idem spava, daj jednu buci ovdje ga probuti. 800 dinara ova kapa. Pa šta da obučamo mi? Saro. Bate su trošili, imamo... Samo kapu imamo. A što? Sam dole za noge da obučim. To je najmanji plan, ništa mi imamo samo kapu. Dobio si kostima, ja kažem... Ima bolje bez beza, ideš ovo. Možda učiš ovo na to mi je. Tu sam ja negdje. Čekaj, šta sam unosim ove kape mi, jel? Debijeli mi. Pragu. Vidio, ima samo tri pragu. Ani! Bolje su ove naše kape. Eto, imaš i kapu i metu, sve će dobio. Šta, šta je to gledaš? Šta je ovo meni? Šta je, šiba, proizvod, šiba, šiba. Ču, uzim kapu, probam je sve. Uvijek, kapu. Pa ja sad ćemo svi zajedno. Ovo je S. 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 Miljana! Evo... Dvim. Brate, ja ovo stajim u glavu. A će ovo? Ovo je S. Ovo je S. Prema, obučamo svi putovicu od svijek istu boju, brate. Šta je ovo? Evo, ovo smo dobili nešto, za brat. Ovo je divno. Čekaj, ljudi, ko je? Gdje mi je kostim, ko bo? Evo ti. Evo ti kapa, evo ti ovo.
Da, Miljana, ti si najbolje opravljena. Miljana, najbolje kostim. Zorana, još te si s nama isto. Luda. Pa, idemo! Zorana. Ne, Miđa, pa dobro. Možete glava. Direktno iz Šangaja. Slobina glava, ne može udati. Made in Šangaj. Stenu mi čelo, brate. Al taman si pritisak kao pravi, pravi si patuljak. E, tako ne. To je to. Dobila neko to. Ja ovo ne mogu na vrh glave da stavim. To je fora. Pa to je fora da ti bude uši tako kod debio. Jel tako se nosi? Patuljci nose ovako kape. Ovako. Ovako, majke. Žemo da kada i patuljci znači. Gdje bi bila? Brate, mogu. Savra, da vidim taj skakav. Ajde, probaj ovaj, Savra. Savite, ajde, ljudi, šta čega ti da? E, ajde da... Dobro, samo probaj, ajde. Ne, ovo ne treba. Ajde da še jedan prođemo. Hoćemo. Šta da prođemo? Šta da prođemo, još jednom nismo nikad. Ja ništa nismo. Kako, nismo sedeli smo ovdje, jeste zaboravili ste retri. Koja veća? Au, brate moj. Zorana, gdje im tu koja, kolika je, brate? Zorana. Mala, evo me tu. Ujevo te, život. Da vidi. Čekaj. Bolji su oni naši patuljci, života. E. Uspričan kombane čovak. Samo ustijeva mora da priča. E, a hvali nekoj patuljka, ne. Nismo da nam razovi, Bog te jeba. Šta je ovo? Pa, brate, šta je tu ima? Kao debili, kao brestane. Veskica, Miljana.